Sad treba da ja Impetu pomognem, a Impe meni, a Krsko nama i mi Krsku. Dobrodošli svi, braćo, dobro, u nove GTA 5 ljudi trke. Gosti. Tako je. Vi ostavite like, braćo moja, znači, a mi trenutno igramo sa nekim jako čudnim vozlom. Ne znam koji je ovo vozlo. Napišem dole u komentarima kako se zove ovo auto. Lajkujte video, ajmo 15.000 lajkova. Ako mislite da je Krsko ovaj... Šta god mislite. Ja, bravo. Dobro, bravo. Dobro, odmah vrijeđanje, sve ovo Krsko. Ja da vidi. Halo. Ljudi, ja sam popio checkpoint. Šta je ovo? Ovo nije checkpoint. Molim. Jel me zezaš ti? Ljudi, dobrodošli svi u ludilo. Ja mislim da znam šta treba, Ja sam skonto. Skonto sam, ja trebaš se okrenuti kako treba. Nije, to, ja. I onda te neće u sport. To. Neće. Ali ima problem, brate, ja nemam dovoljnu brzinu, znači ja okrenuo sam se kako treba. Kakve su ovo trke? Uspio sam. Kakve su ovo trke, brate moj? Ovakav tip trka još nismo igrali, ali evo nas, braćo moja, momena, trenutak istine, ajmo dalje. A možda i jesmo igrali, mislim da čak i jesmo. Jesmo, ali sad auta da imamo, ono, nismo. Ma gledaj ovo, ma lagano, idemo dalje. Šta je ovo? Hamerom. To sam htio reći. Jesi uspjel? Ljudi, nisam. Bože dragi, gdje sam se zezio? Pa Impe, što nisi rekao kako se treba okrenuti na drugom ovom checkpointu? E, pa ja se tu nisam okrenuo kako treba, ali sam uspio doći na platformu. Pa eto, sreća, vidiš ti Krsko sreće očekaj. Ma, sere čoveka životom. Znaš šta je problem, brate, što nas vraća na početak? To je problem. Ja i? Šta ba ja i? Vidi ovo, pa ja tamo pre checkpoint me pogrešno okrene. Op. Ne, bože, ja nisam mogao do platforme. Ne mogu do platforme da dođe, moram se zaletit malo. Isto ne, dovoljno zaleta. Malo zaleta. Šta je? Šta je ovo, ljudi, ba? Šta je, ba, ljudi? Ba, halo. Aha. Vidio ovo glupost. Ljudi, idemo dalje, braćo. Boga ti gluposti. Dobra trka, ali prezeznuta, ja brek. Može na ovu stranu sokrin. Ne može, ja mislim da može. Ne može, ja pa, bože, drugi, može, drugi. Ne brite se, ljudi, nisam ja nigdje daleko od što tu sam ja. 13. Molim, znaš koji smo mi? Mene brza, uvek pred rampu padne. Četvrti. Boga ti. Pa ne, na početku. Aha. Evo ga. Aha. Molim te. Ja, Krško, ne mogu do platforme, brate, da dođem. Isto, brate, isto. Ova ima, slušaj. Ova ima, ovaj, djunovano vozno. Jel napuđem, pa da. Nije. Jeste, red slobodno, nećemo smi ljudi. Nećemo se. Red, samo red. Možemo se čak i na ljudi, a možeš biti da će ti ljudi. Ne, nećemo se na ljudi. Sve jedno ja zapio, ja ne znam gdje treba. Vidio ovo, molim te. Ja, mene budali, ja opet na ovu stranu idim, pa ja sam kretin na kvadrat. Pa šume, ja haubom udaram u ivicu platformu. Brate, ba, samo zaleta uhvati, vjeruj meni. Dođu vam, evo. Odavde, pa buraz, nema. A kako ovaj konj nije hvatu zaleta? Pa eto, ne znam, nije imao možda ketchup, jel? Kakav ketchup, znam igrat, nisam ako vi. Dobro, ba, šta ti vriđaš, ono? Šta vriđaš ti, ono, ma vriđalcu palio. Brate, mili, ja evo, pokušavam, tražim način, ali ne funkcionira. Šone, vidi, molim te ovo, vidi, molim te ovo. Šut. Nemoj me šut. Jel to? Dobro. Evo ga, Šone uspjeva. Bože, dragi, bože. Dobro je, tako je, ko nije uspio, ja sam uspio, čuj, ko nije uspio, nije niko rekao da ja nisam uspio, ali sam uspio. Haloba, bježe, dabij odatle, odabij, neću da te vidim, znači prelaz, nađi novi checkpoint kako znaš. Pa te ga ti nađem. Pa čekaj, sam da dođem, dotle odmah znaći. Dobro, ajmo dalje ljudi, kao što vidite ovo je prejednostavno, braćo. Trebalo bi se nekako gore popet, ali kako? Sad dole. Jel ovo u bijelu tu moram ući, Impe? Ma ulazio ja, nema ništa. Pa ovaj sad sljedeći checkpoint, gdje on? Pa ne znam, eno ga gore negdje, ali kako dođi do njega? Tu je gore, ba, gdje gore? Au. E, balama, ma pojma ti nemaš bora, samo ću to reći. Jesi uspješ, ono? A brate, znaš da sam ja master s Krsko, evo ti reci, brate. Ne, ti reci, poznat master, gospodin. Pa ja ću šta je, sporno.
Jaaa, nisam. Bolan, bolan, ljudi, e, rupa Krško znači, znači, buraz, znaš, ja odmah skonto, on nije skonto, eto. Nisam vidio ozbiljno. Al, opet je zanuto, ja brek. Jesi tu i ti Krško tu? Pa jesam. Pa šta radiš ti ovdje? Šta ćeš ti tu? Eno ga, on je uspio. Evo ja uspio, ajmo dalje. Pa kažem ja lagano. E ljudi, tek sad trebamo da biramo puteve. Ajte ovamo, evo dovoljno sam vam pomogu. Ko je ovaj, ko je ovaj, ko je ovaj? Ko je ovaj? Jao, jao, dobro, dobro, dobro. Slone, jedan. Muruo sam malo, muruo sam malo da te prepatim. E slušaj, ja odo lijevo. Marš, jel mi to hvala što sam ti valio? Gdje hoćeš, idi. Valio, valio. Evo ja ću lijevo. Šta ne, šta si dobio? Auto. Auto, ja. Neću da destrat, namjerno do destrat. Ajde, idi, ti, i ti ćeš auto, ja mislim da dobijem. Nisam. Vidi, molim te gluposti. Ljudi, evo vam lopte ovdje dole. Znači, e, tu, hajde, eto, bacaj. Eto lopti, eto. Bacaj, eto, još bacio. Treba, još. Nema više, pa kako šta još? Mora bit, brate. Nema, bolanču, mora ne bit. Ne može, ne može s ove dvije. Nema više, da ima ja bacio. Kako, Impe, ba, ne može? Kako ti on nisi mogu skontati? Gdje ste otišli? A šta Impe ne može, ba sad zalet. Desno sam otišao. Vidi ovu. Ne može. Dobro. A mora moć vrat. I ti Krsko lijevo. Misliš, a? Mhm. Uuu, možda desno da pomognem šojem. Nisam ja desno, to je on. To je Krsko, to je Impe. Kako su trolovi. Čekaj, ovdje onda ima negdje nevidljivi zid. Dok je ovo... A čekaj, šta sad treba tu? Pa evo, treba... Da vidim ovamo ljudi. Nekako da odem, ali ne možem. Ljudi moje, šta ovdje treba... Ali gdje ja sad trebam onda? Uj, zeznuta, ne znam. Ej, bolan! Pa gdje sam naprav tu? Aaaa, pa sad ću ja to prijeć. Ma ti, samo... kako ja da prijeđem? Pa nije bitno šta mene briga, kako ću ti prijeći. Ajde, napravi se, napravi se da ja preko tebe. Uuu, ne može. Ne, šta? Pa gdje stikar? Stani. Evo tu, gledam vas od gore. Aaaa, bolan, bolan. Pa moram ja vama da pomognem konji jedni. Ajde, pa pravo. Aj na aut. Stani, bolan. Ja, jesme spontani. Ajde, Krsko. Ma, staj na aut, sad će mene prebaciti u kameru. Samo sekunda. Gledaj, evo, gledaj, evo. Joj, ljudi, ali me danas hoće ovi trke. Ajde, molim. Sad radiš to. Vidi ga što čit. Ja, ma, vidio nije sam čit. Ja to dole. Ali ti mislim da trebaš, Šone. Ne, ne, ja nemam gore ništa, brate. Nijedan drugi put. Eto ga. A ja znam. Ajde ovamo. I! Pa evo ima Impe, kako ćeš prijeći. Ajde. Kako? Ajde. Pa evo, to ja te trebam pomoć. E, hvala. Opa. Vidimo se. Au, ljudi. Ne dođe ovom, pomozi. Čekaj ba, eto me. A i ti Krsko hamer uzo, pa ti stali. Čini mi se da fali jedna kugla. Nije, ne fali jedna kugla, jer da fali... Čekajte, odi vam, aj zalete se. Ljudi! Jaoj, brate, mili, šta s nam ovo našo... Ej, mislim da znam. Čuj ovo, šta... Ajde sad, preko mene Impe, ajde požuri! Stani, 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 stani! Ajde, nemaš Krskom pomjeri kugu. Krskom pomjeri kugu. Ej, dobro je, dobro je, dobro je, ostani na kugli, ostani na kugli. Pa znam, ajde, oću, ajde. Al, nije ti, treba Šone da bude na kugli. A Šone treba na kugli. Ajde, Šone, dole, ispod kugli, brate, moj, da ne vidiš kugu. Pa ja možda to ima, pa ja ima smisla. Ima čak malo logike. Sad ću, ja malo i logike. Evo ga! Gdje je ovo? Evo! Koji je? Stani ba, Krsko požurio! Čekaj, nisam još skroz došao. Makni se Krsko, ja ću. Ajde! Stani, tako, tako. Ajde, ne mogu je balansirat! Ja! To si meni desilo. E, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Šta je ba, dobro? Ma, ajde, može sad ovako. Ma, de može, ajde. Probaj. Šone, de ga. Halo! Evo, evo, ajde Krsko sad. Jesi uspio, molim te? Nije. Jesam. On je smotar. Oću, oću, čekaj, čekaj. Vidi ovo materit, ja sam mogao odavde direkt, ne moram se penjati gore da bi došao do otle, a mene budale. Nemoš, mora kugla. Ljudi, ništa se ne skirajte. Ajde, evo ja sam se pozicionirao, restart u Impe. Jesu, ajde. Uj, dok se... Pa nemoj! Ajde, ajde, nije do mene. Vidi, ne treba previše da je digneš. Ma, spusti je malo, spusti je malo, malo je spusti. Evo. Malo je spusti. Evo. Dobar, bravo. Jeste prešao? To je to, jao ljudi. Jeste prešli? Jesam. Bravo, bravo majstori, idemo dalje, sad ćete mi pomoći. U stvar niste, sad ću ja sam se pomoći. Šta sad? Sad sumo ćete. Samo sekunda. A joj, stani. Samo sekund. Mhm, zanimljivo. A, znam bolan, halo, u isto vrijeme morate krenuti vas dvojica ovdje. Ma nije. Joj, bo da nemoj mi nije. Kako će biti onda? Ma jest. A kako dvoje kad se igra? Nije 100%. Ja ljudima. Halo, wallride, wallride.
Wallred, ne možeš ispod bajim. Ne može ispod. I, Šune, ti moraš halo, wall red ljudi. Ti moraš ići naprijed da uzmeš checkpoint, Šune. Ajde, oda. I onda nas da guraš. Nemojte me za... Ne mogu ja, vi men trebate ovu pomoć. Kako? Pa ima nešto ovdje, neka barijera. Mislim prepreka neka. Sam da vidim da ne, nevidljivi zid, slučajno. Nema, dobro. Ljudi! Joj, dođe vam u krsku, dođe vam u krsku, krsku. Eto me, eto me, stižem. Evo ga, vidi ovu, ko rampa vam dođe. Ajde. Pa de, ajde, pusti me da... Ma de dole malo, siđi dole, bježi Šone. Siđi, siđi još. Uf, stani, moram se... Ajde, možete vidi. Stani. Ljudi ba! E! Aj! To. Polako, ajde sad naprijed, ajde sad naprijed. Ajde, ajde. Odlično, prelazite. Ajde. Sam polako, ne skirajte se ništa. Ma bravo, nema se tebe šta reći ljudina. Ajde, vozi. Kako ću ja ovo priti? Idemo, vidimo se. A, vratite se, vi, znači vi meni ovdje morate pomoć. Stavite, pa ljudi, sad stvarno nemam... Pa šta je? Trebalo. Eto ga, pa ja ti govorim, majmune jedan. Ja mu govorim, to mi je hvala. Nije džaba, prođite tu kroz zid, neće prođite, ajde. Nije džaba, ali besplatno. Ajde, prolazite. Ovdje ima znak neki kao da... Moraš i ovdje Šone nam. Šone nam ovdje pomaže, mi moramo da ga preskočimo. Pa kako da dođem ja? Pa vi ste mene možda trebali prvo prevez dotle. Ne mogu ja nikako doći tu. Kako da dođem? Kako onda mi da se skočimo? Molim? Šta je bavu? Ljudi, slušajte mi dobro ovako. Dobra trka, pravo čovječ, ozbiljno dobra trka. Dobra trka, samo mi nemamo mozga za ovo, samo sekunda. Čekajte sekund ljudi, halo, vraću. Evo čekamo, ja šta? Znači, de, jedan nek se vrati, Krsko vrati se vam. Evo, ajde, ako šta, ajde Krsko, nek se vrati. Ajde vam Krsko. Ajde. Ajde još vamo. Aha, stan, nemoj. Eh, to. Ja sam trebao ovako sam prijeći, to je to. Ajde, slobodno. Ajde, ne boj se ništa. Ne boj se, vozi. Bravo, gdje treba? Ovdje, dobro. Kad je pravo sam. Ukreni se i ovaj, da te preskočim. Evo. Gdje da ga preskočiš? Ćeš ga tako poterati. Ko rampuno. Ajde. Ljudi, ja ništa kontamo. A gdje skačiš? Pa da preskočim ovo gore jer vidiš ima tu znak. Njega poteraj, poguraj ga ispod. No, ne može to ispod, ne može, brate, ne on dovoljno brzine iza ovog. Pao sam, meni se čini. Kakav čekaj, to ba. Ljudi ljudski. Halo. Jao, da znate gdje me vratilo. Halo, ma slušaj ovo. Šta? Znači, ja mislim da se ovdje nešto pokvarilo. Ovdje na znaku nacrtan onaj kamion sa onom rampom, brate. Ja? A vi imate hamere. Ja i? Šta ja i? Nije ja i? Pa što ne vraci da mi pomogneš? Opet. Sportaš ti mene gdje mi kaš? Ja mislim da malo on baca neku šegu. Ne, pa, brate, ne, mislim da je sprnja. Samo dođi dolje malo dignu tu lopticu. Evo, ajde. Malo je spusti. Ajde, ne možeš ovo tu, ajde gaz. Sprešu, dobro, odlično. A koji je sad ovdje fazon? Šta ti, gdje ti odeš kad odeš ispod, Šone? Odem, brate, odem tamo, bukvalno, znači ispod nema ništa, dođeš posle ove lopte. Daš ti je ovo ispod puta dole. Ja, i ne možeš kao nikdo. Ne mogu, trebam neko pomoć. A možda čak, dobro je, halo! Au, ljudi, zaglavili smo. Deu, Impe. Zaglavili smo, šta je? A ne smiješ ti restartovat, ja. Ništa, ja restartim, pomjer se odatle, Impi, bjež na request, znači odabio odatle. Evo, odabio. Ne znamo ljudi, stvarno. Moraš da mora da prođe tamo naprijed. Brate, kako su ga napravili? Brate, ali nemam, ja imam tamo samo, znači, zidića, ne mogu preskočiti ja svojim autom, jedino da zaletim sad, hajde. Ne znam, svaka im čast. Ne, jok. Mora postojat neki način, ali sad koji? Pa mora ono da postoji, ali koji način, aj ga znaju sad ti roki. Mislim, dobro ljudi, moramo ovaj... Jao, ljudi. Šta je? A nije, ponadao sam se, rekao da nije tu.
da možda sad tipa, ne moram se ja napraviti, jel vi da se ne morate napraviti odavde ko rampa? Ja? Pa preko men, preko vas da ja... Ne, ne, ja mislim Šone da je cilj da ti prođeš tamo i onda ti nešto moraš tamo da radiš. Ja mislim da bi ti trebalo ljudi, da možda prođeš. Jer mi ti ovdje pomognemo da ti prođeš tamo i onda ti trebaš nešto da uradiš. Halo ljudi, znači ja da imam gdje ovdje proći, ja prošao od broj 1. Ne znam ja. Tvoj način, 100%. Hajde restartuj, dođu vam. Mislim, ne moraš restartu, dođu vam da ti pomognemo. Znači, tamo je 100% nešto. Dobro. Ajde. Znači, 1000% jer druge nema. Znači, ajde, ovdje ajde, pozicionirajte ja se. Evo, pozicionirajte. Jedan treba samo. Eto ga. Ajde sad. Ajde. Ajde, lagano, idimo. Dobro. Eto ga. To je to. Vidiš, ne mogu ja proći ovdje ispod, brat. Ja? Ja da mogu proći, ja prošu. Nije do mene, ljudi! Bura, šta je s trkom? Jao, ljudi, jao, evo ga, prešao si. Kako si prešao, šta si radio? Na rikmerci. Pa eto. Aj, Maršo, da bi. Ne do tebe, konj, jedan, ajde sad ovam. Ajde, mogli smo prije 20 minuta. Halo, ma ne, brate, mogli smo. Ali ima problem, evo ga, drugi. Koji? Pa ja sam prešao, ali bukvalno imam opet auto. A vidi ti dalje, sve dok nam ne pomogneš na neki način. To je već dalje problem. Da ja idem. Ma i ja 100%. Pa ne znam što bi te rekao, Buras, sudić po svemu da sad imam auto wall ride i da moram, znači imam slow na wall ride. Onaj kao, da me uspori. Aha, znači ne trebaš tamo da ideš? Pa gotovo sad. Gotovo možda sad. Možda na rikverc, možda na rikverc. Ovo meni jede možda na cijelije. Buraz, dobro si rekao, dobro si rekao. Vidi, ni meni stvarno nije jasno, nekako se mora... Ljudi, slušajte ovo, sad pazi ovo. Ja ovdje, ja sam konto, ajde dobit ću rampu pa će se vrat po vas, što bi imalo smisla. Ali opet vi nemate dovoljno tu brzinu da preskočite kroz tu loptu. Kroz tu gumu, nije loptu. A vidi, neki način mora da postoji. Što ne moraš se popet na rikverc? O, ljudi, znam, brate, sekunda mi je falla. Ma nije, ne trebaš tako samo rikverc. Oj to, sad ćeš uspjeti. Kako, brate, ovo... Ne, a što ću uspjeti? Kako, Hrsko, imaš ti kakav način? Pa, brate, evo, gledam, ali ne mogu ništa. Hajde da probam ljudi na rikverc svaku direkt. Oj, brate, ovo auto je prebrzo. Nešto smo mi ovdje zeznali, ljudi. Pa nije mogu zeznuti, jedan je pokupio Hamera, jedan pokupio auto, sad. Vidio ovo, neć, Impe, ovo na rikverc jok. Znači, sekunda, a, pricniješ, leti. What the fuck, brate. Evo ga, ajde, nema snagi, aj bože. Ljudi, braćo, ne znam šta vam rekao, ja ću ovdje da stanim sa ovim videom. Znači, trka ako je jako zna, čudna. Ako piše u komentari. Ako znači, znate šta se ovdje trebalo uraditi. Pa da nastavimo u sljedećem klipu, jer ovo je stvarno dobra trka. Dobra trka, brate. Odlična trka, ali ovo, ljudi, ovaj wall ride i ovi gluposti, znači ovo da ne povjeruješ. Znači, gdje je meni sljedeći checkpoint, neđe gore izgleda. Tako da, ništa, uglavnom... Kako, na koji način mi tamo da dođem, ali mora neki postati. Da se mogu vratit, ček da vidim to. Ono, ne mogu se ja vratit nikako. Ništa, braćo. Like, share, subscribe, posjetite Impetov kanal, posjetite Hrskov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Oj.